Projekat Susedi na delu, otkrim prednosti saradnje preko granice, ima za cilj da kroz neformalno obrazovanje informiše srednjoškolce o prednostima i izazovima članstva u Evropskoj uniji. U projektu učestvuju mladi iz Požarevca, Petrovca na Mlavi i Velikog Gradišta. Imamo obuku o kreiranju video sadržaja, kratkih video sadržaja, gde će mladi imati zadatak nakon ove obuke da kreiraju kratke video sadržaje sa temom Evropske unije. Ceo projekat se odnosi na podizanje svesti, na informisanost i na pružanje informacija mladim ljudima o Evropskoj uniji, o svim nekim možda zabludama koje imaju i svim naravno benefitima za koje oni neki nisu ni čuli. Mladi su učestvovali u anketi u kojoj su mogli da iskažu mišljenje o Evropskoj uniji pre održanih radionica. A šta mladi misle o Evropskoj uniji? Uglavnom su te zablude da mi ništa ne dobijemo od Evropske unije, da će oni sve da nam uzmu, da će nam uzeti identitet, da nećemo smeti ovo, nećemo smeti ovo, što zapravo nije tačno. Tome su i služile sve te radionice, da dobiju pravu sliku pa da onda donesu svoje informisane stavove o Evropskoj uniji. A vidjet ćemo kad se sve završi koliko se promenio njihov stav u Evropskoj uniji. Sa tim anketama imamo samo taj početni stav pre svih informacija. Mladi koji su već prošli radionice informisanja o Evropskoj uniji i prekograničnim programima IPA Srbija-Rumunija danas su imali obuku o kreiranju video sadržaja na temu Evropska unija u prostorima Ekonomsko-trgovinske škole u Požarevcu. Realizacija projekta doprineće da se mladi informišu o mogućnostima koje pružaju prekogranični projekti u smislu zapošljavanja, obrazovanja, putovanja i drugih oblasti. Ono što se mi nadamo i priželjkujemo da zajedno sa ovim mladim ljudima uradimo kada se ovaj projekat završi, to je da sednemo i da napravimo neke ideje kada je u pitanju Evropska unija i kada je u pitanju ono najvažnije saradnja sa Rumunijom koja je nama prekogranični partner kroz IPA CBC program. Da vidimo da li možemo da napravimo neke aktivnosti, neke ideje i da na kraju za sledeću godinu napravimo i neki projekat gde će mladi ljudi iz Srbije sarađivati, družiti se i videti kako je to u susednoj Rumuniji. Ministarstvo za evropske integracije podržalo je projekat sa 850.000 dinara. Projekat Susedi na delu, otkrijmo prednosti saradnje preko granice, započet je 1. septembra i trajaće do 30. novembra.